Ono što je cela Srbija videla jeste automobil koji udara vašu ćerku. Prilično potresne slike koje su obišle ne samo Srbiju, nego i šire. Kako vi saznajete da se ovo dogodilo vašoj ćerki? Pa ja sam primio rečenicu koju nikome ne želim. Vaše dete je nastradalo. Morate hitno da dođete. Eto, tako je to sve počelo. Vaša ćerka je nastradala na protestu. Morate hitno da dođete u urgentni centar. To vam je javljeno iz urgentnog centra? Ne, rekla mi je njena koleginica. Jedna devojčica koja je bila uznemirena, jer ja sam zvao na njen telefon, a javila se drugarica, mene to odmah uznemirilo i ja sam odmah video da nešto nije u redu. I šta vam u tom trenutku prolazi kroz glavu? Pa da nije živa. Eto, da nije živa. Da li je živa? Molim se Bogu. I vozim kroz Srbiju. Vozim da stignem što pre da vidim svoje dete, da vidim šta se dešava. Eto, to. I odlazite pravo u urgentni centar? Da, meni sestra živi u Beogradu i ona je prestigla. Mi smo umeđu vremenu vrlo brzo dobili informaciju da je živa. Da je živa, a da je povređena. I ništa više. I ja sam samo vozio kroz Srbiju da stignem što pre. Znači, stižemo tamo, ljudi stručni i brižni. Znači, ti lekari, taj stav, ta struka, ta nežnost i ljubav, ti ljudi tamo, o njima sve najbolje, to je hram. Ja tu nemam šta da kažem. To su divni ljudi. Tamo imate jednog doktora koji kad krene kući, čuje se sa ćerkom, a ćerka mu kaže, jesi ti javio Sonji kad si pošao? On kaže, pa bio sam tamo kod nje, ali nisam se baš javio. Pa idi joj se javi. I on, molim vas, pa je čovjek, on se vrati da se javi Sonji, kaže, Sonja, odo ja, ajde vidimo se sutra. Jedna ljudina, sjajan tip, to su takvi ljudi, to su takvi, to je čovjek, sinoć smo gledali na televiziji, filmska klinika, Vlada, doktor. Znači, ta briga tih ljudi, to je zaista... Vi ulazite u urgentni centar, imate informaciju da je Sonja živa, ali dalje od toga više ništa ne znate. Kako izgleda kad su vas uveli tamo kod nje? Kako je to izgledalo? Nisu nas oni mogli da uvedu jer ona je bila na intenzivnoj nezi. Ste mogli kroz staklo da gledate? Ne. Prvo, ja to nisam mogao, a drugo, nas je primio doktor Lončar, uznemiren i obećavši svu moguću neku. To sam rekao odmah Tanjugu i stvarno zahvalan svim tim lekarima. To na prvom mestu mora da se kaže. Da su lekari bili ne samo stručni, nego brižni, puni ljubavi prema mom detetu. Kako ide dalje tok cijele te situacije? Vi o čemu razmišljate? Šta se dešava? Pričate sa lekarima, ali Sonju ne možete da vidite. Znate kako, to niko ne može da shvati. Vi ste u šoku. Znači, to je šok. To ne možete racionalno da razmišljate. Vi samo brinete i samo se krstite i molite se Bogu. Eto, to. Ja sam se tako ponašao. Moja supruga je jedna divna žena koja je bila stub. Ja sam bio taj koji je paničio, a ona je smirivila situaciju i ona je podnela taj neki teret da se stvari svedu na neki nivo zdravog razuma. Eto to. I koliko je prošlo od trenutka kada je Sonja udarena do trenutka kada ste vi mogli da sa njom budete, da popričate, da je vidite? Ja sa Sonjom sam video tek kad je stigao patrijarh. Pazite, i tu treba da se kaže, više puta sam rekao, a moram da istaknem sada za televiziju. Dva najveća Srbina, dva najveća čoveka, najveća Srbina,
Novak Đoković i srpski patrijarh, gospodin Porfirije, su bila uz moje dete. I to je meni mnogo značilo. Znači, jedan je igrao tamo u Australiji, a drugi se molio. Oni su imali molitvu za moje dete i ja to ne mogu da im zaboravim ceo život. Znači, znate li vi šta znači kad Novak Đoković nacrta srce za vaše dete? Znate šta to meni znači? Šta to svima nama znači? Znate li kad dođe patrijarh i ne da mu poljubite ruku, nego vas grli? Pa to je nešto što Bog je sačuvao moje dete, a najveći ljudi su bili uz njega. To je prava stvar. Kad ste ugledali Sonju, kako je izgledalo to? A njoj je prijalo. Njoj je mnogo prijalo. Ona je to mnogo volela. Patrijarh je doneo jednu lepu ikonu, poklonio joj i uputio tek neke blage reči. Nas izgrlio 2 ili 3 puta. Pa to je prava stvar. To je hrišćanski. To je ono što je nama najviše značilo. Nama je mnogo značilo kad vi vidite da jedna grupa navijača Partizana kaže ovo je pobjeda za Sonju. A meni srce ovoliko. Pa Vlado Georgijev kaže jedno mesto uloži za Sonju i njeno društvo. Pa otpevaj Vlado tu jednu pesmu sa Sonju. Biće nam lakše. Biće nam mnogo lakše. Ona neće moći da prisustvuje tom koncertu. Ali smo mi te stvari neke videli. Videli smo da su pozorište obustavila predstave. I ona je rekla, hoću da idem u taj Sombor, hoću da odem u Srpsko narodno, hoću da odem u to pozorište. Ona je to rekla, znate, imamo tu neku obavezu možda prema svim tim ljudima. Imamo obavezu prema mnogim ljudima koji su ne zvali. Pazite koliko je značilo Sonja na trgu. Sonja na trgu je nama beskrajno značilo. Pa onda tako, na mrežama se širi. Ima jedna pesma o Sonji. Ja sam to juče čuo. Moje dete ima pesmu. A ta pesma je pesma podrške. To je dobro. To je prava stvar. Učiniti nekome kome je beskrajno teško, budite uz njega, pomozite mu. S druge strane, ja moram da vam kažem, to treba da se kaže, da je moje dete žrtva nasilničkog čina. To je mnogo važno. Moja ćerka je bila na mirnom protestu. Ona nije pravila nerede. Ona nije imala ni transparent, nije uzvikigala nikakve parole, ništa nije rušila. Ona voli svoju zemlju. Ona voli sve ljude. Mi smo matematičari, znate, u kući i mi se bavimo matematiku. Supruga mi predaje matematiku, ja radim sa programiranje. U neku ruku je to i matematika i moja ćerka je programer i u vezi je sa matematikom. Sonja nije u matematici, ali Sonja je naučila iz matematike jednu mnogo važnu stvar, a to je da ne deli ljude, nego da ih sabira i množi. I ona ih množi oko sebe. Ona ima toliko prijatelja i toliko ljudi vole. Znate, ona treba da bude dobar čovek, da bude dobar student, da bude korisna ovoj zemlji, da bude korisna zemlji koju voli. Jeste vi razgovarali sa njom pre nego što je udario nju auto o studentskim protestima koji su 2 meseca recimo pre toga počeli? U našoj kući se o politici ne priča. Ja sam apolitičan tip, imam prijatelje na svim stranama. Nikad nisam. Ona je društveno biće, ona je drugar. I ona je bila sa drugovima. Tu nema, nikad politika nije bila tema u našoj kući. Nikad. Kažem, ja imam prijatelje svuda i ono što smo učili moje dete, ne delimo ljude ni po kojoj osnovi. Znači, gledamo da budu dobri ljudi oko nas i takav je naš porodični stav. Ono što je važno, da treba sve da se učini.
da od ovakvih stvari ne dođe. Deca se ne smeju gaziti. Reci mi, kako je zdravstveno stanje Sonjino? Kako ona sad reaguje na sve ovo nakon što je izašla iz bolnice? Pa pazite ovako, po procjeni lekara stvari će ići u nekom dobrom smeru. Ali svaki roditelj brine. Znate, ona mi sad danas nije baš najbolje. A lekari su rekli, zatražite pomoć ukoliko bude trebala. Mi ćemo morati otprilike da to uradimo, jer moje dete nije baš najbolje. Ona žali se da je boli glava, pokriva glavu, smeta i svetlo i tako dalje. Tako da ćemo mi najhitnije, evo ja sam se malo pričao sa suprugom da vidim kako je, ukoliko se to nastavi, mi ćemo, a i oni su ljudi rekli kad su nas otpustali, ukoliko bude potrebe zatražite lekarsku pomoć i mi ćemo to morati da uradimo. Zašto ste vi ovde danas sa nama? Pa zato što ste me vi jedini zvali. Jedini ste vi tražili da se snimimo. Ja sam davao neke izjave za neke druge televizije, rado bih to uradio za bilo koga. Za bilo koga. Pošteno da vam kažem, ja sam očekivao od RTS-a. Ja sam očekivao da će se neko zainteresovati za moje dete. Da kaže kako je, je li dobro ili nije i ništa više. To posle može da se... Znači, samo ta neka rečenica meni, ja sam to očekivao. Zašto plaćam pretplatu? Da se sazna istina. Da je dete dobro, kako je dete. To je mnogo bitno. Treba pričati o tome. Bilo čije dete. Treba da izazove brigu svih. Mi treba da za svako dete nastupimo ovako. Ovakve ruke treba da budu.